Pre nekoliko dana japanski inženjeri su iznenadili mnoge ljude ovim uređajem za prevođenje, a neke vlade i političari pokušavaju da ga zabrane. Ovaj mali uređaj omogućava trenutno razumevanje više od 130 jezika, bez pohađanja skupih časova i učenja istih. To je mali prevodilac koji pomaže starijim ljudima da razumeju druge i da se jasno izraze u svakodnevnim situacijama. Ideja iz ovog proizvoda je izuzetna. Glavni fokus je bila pouzdanost. Napravljen je da bez problema prati normalne razgovore, brz govor i lokalne izraze, na način koji deluje prirodno i lako za praćenje. Veoma je jednostavan za korišćenje i funkcioniše odmah po vađenju iz kutije. Dovoljno je da ga uključite, izaberete jezike i uređaj će prevesti razgovor za nekoliko sekundi. Za razliku od drugih prevodilaca dostupnih u Srbiji, ovaj uređaj se pokazao veoma uspešnim, što potvrđuje više od 3000 korisnika sa Balkana. Korisnici navode da je to jedan od najefikasnijih uređaja za prevođenje na tržištu. Ako želite brz i efikasan način da razumete bilo koji jezik bez plaćanja skupih kurseva, ovo je najbolji prevodilac za vas. Kliknite na link ispod da posetite zvanični sajt i poručite svoj uz popust od 90% dok traju zalihe. Procenjuje se da će dostupna količina proizvoda biti rasprodata za manje od 52 sata.